Kada doživiš nekoliko neuspeha za redom, kada pomisliš da te prati nesreća ili stvari u poslednje vreme prosto ne idu kako treba, iako ti daješ sve od sebe, onda zaista imaš puno pravo da kažeš moj život je jednostavno sranje. Svi smo mi doživeli ne samo dane, nego i nedelje i mesece kada smo razmišljali o životu na ovaj način. Znaš, ono je osjećaj kada šetaš ulicom, a iznad tvoje glave je tvoj lični mali kišni oblak koji te prati gde god da kreneš. O tome pričam. Šta možeš da učiniš kada uđeš u ovaj period života? Ovaj video je baš o tome. Podelit ću sa tobom 10 stvari koje su meni pomogle i koje još uvek koristim i dan danas kada zateknem sebe da pomislim kako je moj život sranje. Prvo, u redu je osjećati se frustrirano ponekad u životu. Kada stvari ne idu kako treba, frustracija je potpuno prirodna i normalna pojava. To je sasvim u redu. Dakle, umesto da pokušaš da ignorišeš ovu emociju, prihvati je i obradi. Moraš naučiti kako da se ne zaglaviš u emociji, jer ako ostaneš u njoj, to isisava mnogo tvoje dragocene energije. Jedna stvar koja mi zaista pomaže da smanjim nivo frustracije kako bih mogla ponovo da krenem napred, je da prestanem da vrtim priče iz prošlosti ili da mislim na tešku budućnost koja me čeka. Ovo naravno uvek radim na dva načina. Jednostavno se fokusiram na disanje nekoliko minuta, to je prvi, ili se fokusiram na ono što me okružuje u tom momentu, to je drugi način. Fokus na sopstveno disanje neverovatno smiruje naš um i ceo naš nervni sistem i ponekad je dovoljno da uradimo samo nekoliko dubokih udaha i izdaha. Ako još pritom kažete sebi sve je okej, ja sam okej, prekinut ćete negativan tok misli. Druga stvar je da stavim pažnju na stvari koje su oko mene. Ljudi prolaze ulicom, zavesa se pomera od promaje na vratima. Meka odeća je na mojoj koži. Ovo moju pažnju u potpunosti vraća na ono što se trenutno dešava i prekida bla moment mog uma. Probajte. 2. Koristi zahvalnost za male stvari. Kada mislim da mi apsolutno ništa ne ide, da me niko ne voli ili da sve što radim nema apsolutno nikakvog smisla, ovo je obično moj sledeći korak. Zašto? Zato što je tako lako skliznuti u samosažaljenje i dodeliti sebi ulogu najveće žrtve koju je svet ikada video. Lako je, ali je apsolutno beskorisno, jer jedino što dobiješ iz ove situacije je potpuno potonuće svih svojih nada i svojih želja. I znam da je jako teško otrgnuti se samosažaljenju, jer svi imamo 1000 razloga da ga se držimo tako čvrsto. Ali ako se na sekundu zapitam šta ja to imam što većina ljudi na svetu nema, moj fokus se potpuno menja. Iako su to stvari koje su za mene osnovne i ne tako važne većinu vremena, sama činjenica da ih velika većina ljudi na ovoj planeti nema me stavlja u situaciju da se trgnem. Dakle, imam krov nad glavom i topao dom. Imam čistu vodu za piće i za tuširanje. Imam hranu koju god poželim. Ako samo pomislim šta bi bilo da nemam gde da spavam, da sam žedna, a da nemam pristup vodi ili ne mogu da se istuširam, da sam gladna, a da mogu da jedem samo brokoli, odmah se trgnem i vratim na činjenicu da moj život ipak nije sranje. 3. Fokusiraj se više na kako, a manje na zašto. Obrada onoga što se dogodilo i onoga što osjećaš je svakako jako važna. Ali, umesto da 80% vremena trošiš na razloge zbog kojih ti se nešto dogodilo, a samo 20% vremena tražiš rešenje za krizu u kojoj si, promeni procent. Aktivno počni da razmišljaš o pronalaženju malih i praktičnih koraka koje možeš preduzeti da poboljšaš stvari u svom životu. Postavi sebi pitanje. Koji je jedan mali malecki korak koji mogu da preduzmem sada da bih počela da poboljšavam ovu situaciju u kojoj sam?
a onda preduzmi tu akciju. Ove male akcije ponekad mogu biti jednostavne poput sladoleda od čokolade, odlaska pod tuš ili šetnje do omiljenog parka. Počni od malih stvari koje će ti sigurno podići nivo raspoloženja, a onda ponovi sebi pitanje još jedno. 4. Treba te podsjetiti. Tvoje osjećanja su privremena, a sutra je novi dan. Samo zato što ovaj dan ili prethodna nedelja nije prošla onako kako sam i ja htela, ne znači da će i sutra biti tako. Sutra je dan kada možeš početi ispočetka. Dan kada možeš ponovo preduzeti akciju da bi krenula ka onome što želiš. Dan kada ćeš verovatno imati malo više sreće. Dan kada će biti lakše da vidiš da je ovo teško vreme bilo privremeno, a ne trajno. Dan kada ćeš se probuditi sa osmehom. Sve ovo je naravno teško videti kada se nalaziš u sred emotivne oluje. Ja onda imam još jedan trik u rukavu. Samo se zapitam, da li će mi ovo biti važno za 5 godina? Ili možda samo za 5 nedelja? Retko kada je odgovor da. 5. Zapitaj se, šta mi ipak ide dobro u životu? Svi ih zaboravljamo, ali svi imamo stvari koje nam idu zaista dobro. Možda su to stvarno male stvari, ali ako razmisliš, sigurna sam da ćeš se setiti i velikih. Šta mi ipak ide dobro u životu je pitanje koje uvek može da ti pomogne da otvoriš svoj um i da se ne fokusiraš samo na stvari koje ti ne idu. Kada sam ja sebi postavila ovo pitanje, setila sam se mnogo stvari koje sam sama uspjela da završim, uradim ili prosto pokrenem. Čoveče, napisala sam 3 knjige, bila na 4 kontinenta u jednoj godini. Potpuno sama vodim svoj posao. Vaspitavam svoje predivno dete, kuvam svaki dan, kuća mi je besprekorno čista, većinu vremena, vodim računa o svom zdravlju, imam prijateljicu kojoj mogu sve da ispričam i spisak se naravno nastavlja. To što me jedna ili 2 stvari izbace iz koloseka uopšte ne znači da je ceo moj život sranje. Možda jeste jedan deo, ali sigurno nije ceo. Iskoristite i vi ovaj trik. 6. Zastoje u životu mogu biti korisni samo ako im dozvoliš da to budu. Znam da ovo zvuči kao kliše. Kada mi je zaista teško, ne želim da čujem ovu rečenicu, ali u isto vreme moram priznati da je ona prosto istina. Volim da se podsjetim na nju jer ona smanjuje bol koji trenutno osjećam jer znam da će šta god da je problem i on proći i da ću na kraju, kao i obično, iz bola koji sada prolazim izvući nešto dobro. Potpuno je normalno da gledaš na neuspehe, greške i prepreke u životu kao nešto negativno i kao stvari koje treba izbjegavati po svaku cenu. Ipak, pokušaj njihovog aktivnog izbjegavanja obično dovodi do potpune paralize i nepreduzimanje bilo kakve značajne akcije. Neuspesi i greške u životu zaista mogu biti od velike pomoći. Kako? Samo se zapitaj, šta je jedna stvar koju mogu da naučim iz ove situacije? Kako mogu da se prilagodim da izbjegnem istu grešku sledeći put? Znam da deluje prelako, ali zaista pomaže na duge staze. 7. U redu je imati loš dan. Ponekad će loš dan biti samo loš dan. Čak i ako koristiš neke od prethodnih saveta i strategije, jer prosto takav je život. Jer šta god da radiš, život nikad neće biti savršen, sjajan ili miran sve vreme. I dalje ćeš imati uspone i padove, čak i ako usvojiš brdo pozitivnih navika. I to je u redu. Ali evo i dobre strane cele ove priče. Ako zaista prihvatiš da je život sranje s vremena na vreme i prestaneš da se hvataš za san o savršenstvu, tada će ti život postati lakši i jednostavniji. Bićeš manje pod stresom i moći ćeš konstruktivno da rešiš loš dan kada se on zaista i pojavi na tvom pragu. 8. Pusti to. Držati emocije u sebi i ne puštati ih napolje pravi planinu od običnog krtičnika. Zato pusti napolje ono što te muči.
Razgovaraj o tome sa nekim tebi bliskim, jer možda samo treba da daš sebi oduška i da sama shvatiš šta je rešenje dok te neko drugi pažljivo sluša. Piši o svojim emocijama. Samo puštanje tvojih misli, briga i emocija na papir ili ekran računara može biti veliko olakšanje. Može ti pomoći da počneš da strukturiraš stvari, da razmisliš o mogućim sledećim koracima i da počneš da vidiš moguće rešenje. Izvrišti se u jastuk ako misliš da ćeš se osjećati bolje. Ovo je možda moja omiljena strategija kada su stvari stvarno sranje u mom životu. Meni pomaže, a možda će i tebi. Ili kreni na neku vrstu terapije. Nije važno kod koga, nije važno kojom tehnikom, nije važno koliko često, prati svoj instinkt, ali kreni. Nema tog novca koji danas ne bih dala za terapiju sa osobom kojom verujem, pa makar ona živela u getu u sred New Delhija. 9. Sredi to. Kada su stvari loše i kada ne možeš da prestaneš da razmišljaš o svim mogućim sranjima koje su ti se desila, kreni drugim putem. Prestani da koristiš svoju glavu i počni da koristiš svoje telo. Idi u šetnju, igraj žmurke s prijateljima ili sa decom, stavi slušalice na maksimum, upali svoju omiljenu muziku i skači dok ne izbaciš svu frustraciju iz sebe napolje. Budi kreativan. Da li će situacija možda i dalje biti loša kad završiš svoju fizičku aktivnost? Da. Ali tvoj osjećaj neće biti isti jer sada nećeš imati isti nivo stresa i tenzije. Osjećat ćeš se moćnije, obnovit ćeš svoju mentalnu jasnoću i energiju i na kraju krajeva bolje ćeš spavati. I 10. Zapamti, uvek je najmračnije tik pred svitanjem. Ova misao mi je pomogla da izdržim kada su stvari izgledale mračno mesecima u mom životu. Kada mi se činilo da su stvari na najgoroj mogućoj tački, ipak se nešto dešavalo. Nikada nije bilo dugih perioda kada je situacija bila apsolutno ista. Često su se dešavanja događala zato što me je to što sam bila loše primoralo da promenim nešto u načinu na koji sam radila stvari. I nije uvek bilo uspešno. U stvari, većina stvari koje sam radila apsolutno nisu delovale. Ipak, što sam više alata isprobavala, više sam nalazila onih koji me vade napolje iz loših dana. To mi je pomoglo i ojačalo moje uverenje da treba da preduzmem akciju i da nastavim čak i u teškim danima ili nedeljama. Zato budi uporna u traženju strategije i akcija koje tebe vode iz mraka u svetlo. Zapamti, trud se uvek isplati. Piši mi svoje razmišljanja na ovu temu, kontakti su ti kao i uvek ispod ovog videa, a mi se vidimo za 7 dana.